dobrodošli svi u naš novi video. I kao što vidite po naslovu, znate koji je danas video u pitanju, ali Ina još ne zna, tako da ću ja do sada morati da ćutim i neću da kažem pred njom šta mi to danas snimamo. To je nešto što si ti meni mnogo dugo tražila. E, znaš možda šta je to? Igračke. E, pa nisu igračke. Ovo je nešto mnogo, mnogo zanimljivije za mene. A i nešto što si ti još više tražila od igračaka. Tako da, ja neću ništa reći, iskreno jedva čekam. A pošto ti pomenula igračke, ukoliko budeš uspešno uradila ovaj challenge danas, ja mogu da snimam video sa tobom 24h, govorim ti da. Da. Znači, ukoliko Ina uspešno uradi ovaj challenge, snimamo video 24h, govorim Ini da. Pa Ina, da ti pitam, da li si spremna za današnji izazov? O čemu se radi? Pa ne mogu još da ti kažem o čemu se radi, ali neću da dužim. Tako da sada idemo da ti pokažem o čemu se radi. Idemo! Ajde, brzo. Evo me. Znači, tu su i mini roleri. Ona me čeka u parkiću, ništa joj još nisam rekla. Tako da idemo sada u parkić kod nje da joj otkrijem šta danas snimamo. Idemo! Mlađa, mogu još da čekam. Lepotice! Vidi što snimamo! Nije se oduševila. Kako to? Danas te učim da voziš... učim te da voziš rolere. Pa progovori nešto. Mislila sam da će da se oduševi više. Evo, ona je odmah krenula da guva rolere. Ali dobro, čekaj polako, ja ću. Mislim, nemaš reakciju? Imam. Koja ti je reakcija? Pa... Pa šta? Imam reakciju, oduševila sam se. Oduševila sam se. Baš sam srećna. To je reakcija. Ok, sad ću da obim roller i onda idemo da vozim, odnosno da je učim kako da vozi. Posle možda budem i zadala neki mali challenge da budemo zajedno vozile. Uglavnom, sve ćete vidjeti, a ja sada moram da je obim roller. Vidite kako su mali slatki. Krenuli smo, ajde polako. Dobro, sad ću ja ovako malo da je vučem, ali dobro, pošto je ovde neravno, idemo na neki drugi teren gde je apsolutno lakše da se vozi, tako da sad idemo tamo, ali ne znam da ćemo stići do tamo uopšte, pošto vidite, ali dobro, nije lako za sada. Idemo! Ajde, idemo polako. Bravo, joj! Kako li ćemo ispasti? Ajde polako. Bravo! Ajmo, idemo. Do ovde smo se malo već i uvežbali. Ajde. Tako da, ona nije loša za sada. Bravo! Inače, do sada uopšte nije vozila, samo je malo vežbala po kući. Sad kako vidjet ćemo kako zapravo vozi kad je budem pustila. Ali naravno moram još malo da vežbam sa njom i da je pokažem kako. Ali vidim da je dovoljno dobra, to je dosta dobra. Ajde, kaži ti nešto. Ja sad vozim, sad će naći da me pusti ovde i malo da se trkamo. Da se trkamo? Ma nemoj! Ti si neka malo opasnica, već mi da se trkaš. Dobro, ajde, idemo sada ovde još malo da te naučim, ali vidim da si dosta dobro, polako. Bravo! Pa bravo! Bravo! Jel vidite vi ovo, ljudi? Svaka čast! Čekaj, daj mi ruku. Bravo! Evo, iskreno, ovo nisam očekivala. Pustila sam je i odmah je sama krenula. Svaka ti čast, 25.
Svaka ti čast, evo, iskreno da ti kažem. Ali gledaj da ti ja sad lepo naučim da ti pokažem kako se... Hoću Luna Park. Hoćeš Luna Park? A Luna Park će moći kada ti budem govorila 24 sata da, a ti se bolje potrudi da uspješno odradiš ovaj challenge kako bi išli posle u Luna Park i kako bi ti ispunila sve što želiš. Ali gledaj sad, moraš da me pratiš kako da voziš i ne smiješ da ješ mnogo ovako, jer tako možeš da padneš, razumeš? Znači gledaj me, moraš prvo da me gledaj me. Ideš prvo ovako, pa ovako. Znači ja znam da si ti to razumela. Čekaj! Bravo! Znači, ponovo. Ti možeš se hoći samo da se trka polako. Ujojojoj, moram da čučim da bi mogla da me gledaš u oči. Znači, slušaj me lepo. Sada ću da ti pokažem kako treba da voziš i nemoj odmah ti da krećeš, moraš da sačekaš da pogledaš prvo. Da. Ovo dete, stvarno nije normalno, ono bi odmah sve. Znači, slušaj. Prvo da ti pokažem, svi znam malo prije kako si mogla da patneš. Znači, da ti pokažem prvo ja i onda idemo ti i ja zajedno, možda? Da. Hoćeš da budeš... I trkanje pa. I dobro, i trkanje, okej. Okay. Dočekaj ćeš da trkanje, samo sad čekaj prvo da ti pokažem da ne bi slučajno pala. Može? Da. Ajde, gledaj mi sad. Znači, gledaj. Ideš prvo. Desna, leva. Desna, leva. Čekaj. Razumeš? Desna, leva. I ne možeš ti još ovako. Ajde, može. Ajde. Desna, leva. Desna, leva, desna. Polako. Idemo ponovo. Ajde, prvo da se strkamo. Ajde. Desna, leva. Ajde. Bravo. Desna, leva. O, ti si jokret. Jokret će slušila. Ajde, kameri. Ajde. Desna, leva, desna. Leva, desna. Bravo. Dobro. Ja sad hoću, strkamo. Da. Da, ajde, idemo. Ajde. 3, 4, 7. Pa polako. Bravo! Nina, stigla si prva, ali vidiš, ja ti kažem, moraš polako i ne smiješ da ideš mnogo ovako jer ćeš da padneš. I opet dolazimo do toga da sam ja u pravu. I da prvo treba mene da slušaš. Koja ti sad sledeća želja, molim te, mogu da čujem? Luna Park, da se spremimo pa da idemo. Gde da idemo? Luna Park, kad se spremimo. Kad se sprijem, pa kako ideš u rollerima u Luna Park? Pa da dobijem patike i da idem. Samo ako uspješ da stigneš ona gola bez da padneš. Ajde, onda idemo u Luna Park. Ajde, da vidim. 3, 4, sad. Moraš da stigneš, ja te čekam tamo. Ajde. Ajde, nema prorolja ruke, ja te čekam u vamo. Ajde. Bravo! Svaka ti čast, 25. A sada možemo da idemo u Luna Park. Ajde, idemo! Ajde! Bezbrzno, malo sam brže krenula da je vučem. Nađa bre! Znači, ona je presmješna. Ajde, idemo polako, ajde. Kao što možete vidjeti, Ina se već probala jer nije imala strpljenja. Znači, uzeli smo da snimamo vožnju rolera. Ona je vidjela Luna Park. Ajmo u Luna Park. Sad smo otišli u Luna Park, imamo da vidim nešto 600. I tako, samo me vorta, idem, trčim za njom. Ne znam što bih vam više rekla. A gde idemo sada? Luna Park! Tako da idemo, ali ja ću vidjeti jedan primjer divne sestre, jaka hvalim tebe. Tako da sad idemo u Luna Park da vidimo koju želju još treba da ispunim. Idemo.
Gdje hoćeš da ideš više, ajde. Na vozić, idemo na vozić. Na vozić? Ajde, ajde, jo, idemo na vozić. Učila se šta želi, čekajte, moram da idem po nju. Sami, sami, polako. Ajde, ajde. Ajde, I... Vadi, ja ti igram. Ej, slobodno, ti vadi sami igračkici, ja moram da dajem video. Stvarno više ne mogu, znači djete, ne znam više šta hoćeš. Uglavnom, to bi bilo to što će ovog videa. Ukoliko vam se video izgleda, lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Vrtić Nađa i obavezno zabrati za Romom Instagram profilu i na TikToku također sve Vrtić Nađa i majice, moja pupa, možete mi ručiti samo na sad. A mi smo prijeli opet, volim vas, ćao!